Od školske 2018. 2019. godine uvedena je projektna nastava. Đaci prvog razreda uče po novom planu i programu koji predviđa i uvođenje projektne nastave kao obaveznog časa u nedeljnom rasporedu. To nije novi predmet, već čas namenjen svim predmetima i njihovom međusobnom povezivanju. On će sukcesivno biti uvođen i u drugi, treći i četvrti razred osnovne škole. U osnovnoj školi Branko Radičević u Šidu đaci već neko vreme rade po ovom modernom modelu obrazovanja. Ono što je bitno u toj projektnoj nastavi je da se učenici spremaju za savremeno IKT udruženje informacione tehnologije, a cilj projektne nastave je razvijanje funkcionalnih mišljenja učenika, odnosno upotrebljivih mišljenja da bi oni mogli što bolje da se snađu u svakodnevnom životu. Đaci prvog jedan ove škole sa svojom učiteljicom su proteklih nekoliko nedelja vredno radili na ovom novom projektu, stoga su imali priliku da se kroz javni nastup oprobaju i u ulozi kustosa. Naime, u galeriji slika Sava Šumanović školarci su svoje roditelje dočekali kao pravi domaćini i svako od njih je govorio o slikama našeg umetnika, a na kraju smo ih upitali koliko se njima sviđa ovaj vid učenja. Pravili smo voćne salate, išli smo u vatrogasni dom, dolazili su nam vatrogasci i policajci i saobraćajci. Što ste naučili na tim predavanjima? Da li je lakše tako naučiti? Jeste, mnogo je lakše da se nauči kada vam neko dolazi. Lepo mi je to što smo svuda išli i što smo mnogo učili, tako što smo išli kod vatrogasaca, policajaca, imali predavanja i sad je u galeriji. Sve mi se jako puno dopada. Pre javnog časa učenike je spremala i učila o istoriji slika i uopšte o životu Save Šumanovića Anđelka Radosavljević, kustos pedagog u galeriji. Galerija više nije statična ustanova, statična muzejska ustanova, ona je redefinisala svoju ulogu, to je mesto učenja i mesto sticanja znanja, mesto gde deca mogu da iskažu svoju kreativnost i da nauče kako da tu kreativnost iskažu. Okruženi očiglednim nastavnim sredstvima, umetničkim slikama Save Šumanovića, deca uče i iskazuju svoju kreativnost. Veoma smo srećni što danas možemo da budemo deo projektne nastave sa učiteljicom Sanjom Stepančević. Ovaj događaj je održan je ujedno i povodom manifestacije Muzeji za 10. Pored toga u galeriji je priređena izložba dečjih radova koji su nastali tokom kreativnih radionica. Autori radova su deca predškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja, učenici osnovne škole Branko Radičević i Sremski front iz Šida.